Ćao svima, ovdje Megi TV. Oprostite, i danas sam dobila novog LPS. On nije original LPS, ali ću ga dosta koristiti u seriji jer je on presladak. To je poklon koji sam dobila od moje sestre. Evo, trebala da mi kupi pilne, ali bilo je rasprodato. Vidite svetlo. Samo. Svetlost vidi. On je zavezan uz jednu palmicu tako. Ne pređe dok ne ide. Pa sam da ga otvorim. Mislim da će mi trebati nešto stalak neki. Znači tu sam. Evo. Znači, kao što vidite. Presladak je. Ovo je red koji možete da imate na takvih videos. Videla sam da li ovako ovačka, rekla da nema. Ovi selotipni ne vidim. Evo. Tražila sam makaz, ali nisam mogla da ih nađem. Gde su? Gde si bre? Jao. Ovo možda bude jako opasno za neke. Što sam se skroz izgledam. Ovo je neki njegov stalak i ova je palmica koja se dobija uz njega. Skinem. Ako se slučajno iskida ovo, nemam pojma, ali ne znam. Možda mi je čudan glas, zato što sam baš malo preustala zbog moje sestre. Lepi se, zbog gorućine. Pa vi u komentarima napišite ime za njega. Biće dečak. Da, to je dečak. Zašto se kriviš, glupa kamera? Kako bi ovo da skinem? Vidite malo teže, iskreno da vam kažem. Napišite kao u komentarima ime za njega. Ako me nije čuo. 100% nije niko jer sam sad malo preustala i uopšte se ne čujem. Naravno. Pa njegova glava je uglavnom ne mogu da prijeđem. Kako? Evo. Ju, iskide se pao. Ako stvar bitno je da on napolje. Konačno. Ćao svima, ja sam Megi TV i ja sam ovdje Lal Medvedić. Jej. Ja sam ovdje Lal Medvedić. Veoma sam sladak za neke ovdje. Vada, ćao. Moram samo da namestim palmicu još jedan put za vama i to je to. Bi znala gdje. Kako? Šta? I to malo teža palma. Smeta mi. To je veći problem.
sam na redu. Ne, ja sam ovdje. Kako ne tamo, please? To je moja palma. Ja da te jedem. Pusti me na miru. I vidimo se u sljedećem videu. Zajedno, ok. I ne zaboravite da nas lajkujete, komentarišite i pretplatite na naš kanal. Ćao! I napišite u komentarima da ime se ovog mališana. Ćao!